vidjet ćemo kako ćemo pojačati naš vizualni identitet, radit ćemo na tome da se stranačka infrastruktura, koja je nedopustivo slaba, ponovit ću, pojača. Mi moramo u svakoj opštini, u svakoj mesnoj zajednici imati organizaciju, a mi to nemamo. Posle 20 godina postojanja, 19. Iduće godine, 14. jula, je 20 godina od osnivačke skupštine Lige socijaldemokrata Vojvodine. Ja očekujem tog 20. jula da podnesem izveštaj svim članovima Lige socijaldemokrata Vojvodine gde smo bili pre 20 godina, gde smo sad. Ja ću se jako stideti ako tom izveštaju ne bude mnogo više organizacije nego što ih je danas. Ponosit ću se onim što smo uradili do sada. Ponosit ću se time što smo imali ovaj kongres u Pančevu, u istom Pančevu gde su lepljeni plakati u kojima se pozivalo na linč Marka Karadžića ili mene ili bilo koga od nas. Jer smo pokazali, ne da se ne bojimo, ne, mi smo tu. A gde su oni? U mišim rupama iz kojih izgmižu kada se zažele da piju tuđu krv. E, to im nećemo dozvoliti.